Dejana Ivić. Samo u njega, da. Jesi zato njega preko srca? Dobro, ovo ste, vidi se, skoro krećili u Pink. Da. Zato što ćete da izađete na Pink, što se kaže. Da. Pa da se slažete, ali tako? Tako je. Dobro, slađo, nisi ti baš slatka. Čujem, dok sam izlazila iz kombije i svega, dosta ti onako, znaš, da podvikneš na njega i ostalo. Je li to tako treba ili Dejane lezi, on legne, Dejane sedi, on sedne, Dejane uz nogu, skoro dece. Da, misli da nisu nogu ova deca. A nego čija? Znači, sve sam ovdje bila. Osim Dejana? Da. Zna, a jesi pre toga bila udata? Kako si bila, pa u 12 godina, da. Pa si čekala da se stasaš, da se udaš za njega. I on je samo... Je li te on kiti zlatom, zlatiš, dedo? Da vidi kako i sad mu se on... ponaša. Aha, ali onda mu smeta kad te drugi... Je li posle slađe, slađe? Da li je slađo, slađe? Se moli. Što, da ne poludiš? A moli te da ostaneš? Da. Aha, dobro. Evo, sad će ti... Šta kaže okolina, svekrva, svekar, šta kaže, li ti vero? Svekrva, ne sam ne... Evo... Znam Zlato, ali muško je ime, neću da ga čitam, ali ime je muško. Znači, kao kad bi rekli sada da se ti zoveš Slađana, a zoveš se, a da ti piše Slađa. 10. godine, kažeš od ovolicu, pa si malo porasla do volko. Onako se dopisuje, ti znači šansa nema da pročitaš poruke. Da. On možda piše nekoj ribi da uđeš nekom u telefon, znaš? Da, sve. Dobro, to je dođe kolektira. Praš muve. Pa da. Dobro, a šta ti znači ovi DNK rezultati? Zašto su? Može da bude da mi ćemo da kažemo, da donesemo rezultate sljedeće nedelje, da li je njegovo dete ili nije. Jedno ili sva deca. Kažeš, vi ostajete zajedno. Da. On, misliš da će onda se smiri, da neće više da... Ne, ne. Ba, udri mi govaka. Može to da bude svekrva i tast, mislim... Ona najdobra od svi. Da, a tast kakav ti je? Dobro, već se pokam tako. Pogodit ćemo do kraja emitovanja ove epizode. Pogodit ćemo šta Slađana ima. Se obrukam. Slađa, ko da smo se dogovorile u zeleno, pa zlatno. Jeste, pa da. Pa da. Gde ti je 5-8? Evo tu. Jel vidiš? Eto. A, vidim stvarno. A ovo ko rubini neki, šta su? A? Jeste. Pa gde ti on to kupio? Krckaš jedno po jedno. Pa malo imaš ovu jednu, pa od ovih napraviš četiri. Ma idi bre. Evo. E, hvala. Da ne valja tuđe zlato iz ruke. Ne. Čekaj, došla si ovdje sa 10 godina. Da. Koliko je on sa kim? Dobro, to je druga priča. Da. Slađo, ako si imala 10 godina kad si došla ovdje i upoznala Dejana, nemaš pojma koliko je on godina. Sad je došla, kažeš od 16. si sa njim. Kako si sa 14 mogla da rodiš prvo dete? A nije to loša fora. Ne znam da čitam, ne znam da pišem i ne znam da računam. I onda ako sam neuračunljiva, na? Oću. Pa ko Guns and Roses. Evo. Ama daj, a to si kupila ono blokče. Ne, ima... A, to je ovo, nije ni palatalizacija, ni sibilarizacija, jednačenje suglasnika, ovo D, Z, J, U, Đ. Dobro, ništa, posle ćemo gramatiku i ovo da pređemo, slova pređe sa detetom, kad se vratim da... Dođi, kad se završi to. Da. E tako. I on mi pita stalno, jel su moja deca, jel su moja deca? Ljubomoran kad se ona lepo obuče, kratke haljinice, lepe minđuše, make-up, frizura, plava kosa, atraktivna. Nije ljubomoran što sam izbušila ni ovdje, ni ovdje. Da. Nisam. Samo da nisi bušna na istinu. Istina nije bušna, ti sad ono kao možeš i uši i nosi što hoćeš. Da. Sve mogu da radim. Pa dobro, ali ako je to sve dopuštaš, to je onda posle... Ono što kaže, što? Da, evo mi 100 evra, on gi pice kao ušinu 100 evra. A što čuvaš to? Nego, hoću da gi... Evo, čepo sam 100 evra. Čekaj, ne, čekaj, ja ću odgovaram. Jel nije bolje bilo si dao za decu te pare? Ma imam ja pare za decu, to je to, ženo. Jesi rekao to? Kako ni... Kažem ovako, kažem onako. Ja sam ga gura tamo da se ne svađa sa majkom. I on uzme iste po 100 evra? Da. Ti rekla, na primjer, hoću da idem u grad sa drugaricama, daj mi 100 evra. Ne, ja idem... Odevaš. Da, tamo idem. Tamo ideš, tamo voliš, da. Tamo ima svašta. U zamenu za prsten tebi kupio minđuš. Da, imala sam i ja. Ti sad kad planiraš da odeš od njega, ti svo zlato sa sobom nosiš, ili tako? Da. Šta će bude, Dejane? A ništa, ja sam dao to što sam dao. A hoćemo da se menjamo malo? A ne znam. Ako vidi, ako on se... Ja sam... A čija mogu da budu ako nisu tvoje? A ne znam. To sve vreme interesuje, ja sam zbog toga ovdje. Pa zbog koga ti kažem, ne znam. Ubićani govej drugari. Drugara mi kaže tako, ja ti kažem. Kako to onda si ga razvalio? Ne, kupio sam ovo. A kupio? Onaj drugi kod majstora. Aha, a onaj drugi kod majstora. Da. Se desilo pa ja sam se sekao zbog njega. Ja sam se sekao zbog njega. A što? Pa zato što je volim, evo. A kako si se sekao, ovako ili ovako? Nisam deto stresirao, nisam.
Pa nisu vidjeli? Ne, onaj nisu. Mali se plaši. A ja znam za sestru slatka da je jadna. Ja sumnjam da nisu moja deca pola, evo, to je to. Pa znam, ali kako možda živiš sa ženom na koju si toliko ljubomoran i sve, ovamo deca nisu tvoja samo zato što tvoji drugovi eto, pričaju. Eto, ja sam tela... Koga briga za drugove? Vidi, moj tešta je rekao. Tebe vara, pa on nije za tebe, znam, pa on tebe ne poštuje, pa ostavi ga, pa vidi kako te maltretira. Ja i ona sam... posluša drugarica i će odreći. Ja otišla u grad, ostavi ga, pa ma ništa. Ona ima i svekrvu, i taštu, i tasta, i svekra, i muža. Šta će je dečko? Pa nije mašina žena. Ne znam, ja sam tako... Nego što bi rekli, bezobrazan. Da, bezobrazan mogu. Da. Ja sam ljubomorna. A na koliko dana pravi... Pa ću ti bre sad tu ljubomorna, samo na... Na koliko dana ide ta ljubomorna scena? Koliko bude dobro, pa onda bude... Ne, kad mu kaže nek liče dete belo. Sam ja ružan, sam ti ja ružan. Pa nisi ti ni meni ružan, nisam ja to rekla. A onda? Ali ti hoćeš meni da budeš lep. Jel bi ti meni da budeš lep? Sad da te napadnemo za ljubomoru. Aj ga sad napadni, što ti hoćeš Nataliji da budeš lep? Ne, šta tebe briga šta Natalija? Pitam ili sam ružna ili sam lepa jer ja znam da sam lepa. Pa lepa si, hvala Bogu da si lepa. Nemo da se ljutiš, ja ti kažem. Što bi se ljutila ja, bre? Pa idi Danju. Pa ja sam htjela da idem Danju, ali posle on... Sve je dobro. Da. Danju. Evo ljudi, a ćemo da čitamo rezultate može. I to pa da vidimo šta ćemo dalje. Može. Da poradimo na tim nekim sekvencama. Ono, ljubomora, povjerenje, poštovanje. A može. Pa bez toga momentu pa daš slađi. A da uvijek ću meni. Znaš, e tako. Svako tako kaže. A da sam mala švalinija ona pisi pakuj pa si pijušla tamo. Imaš toliko ovaj samopouzdanje u sene, to nije u redu. Či da vidiš. Ajde sad mi kaži kako se ti osjećaš kad sam ja pročitala rezultate da su sva deca tvoja. Kaži, nije to šta znači dede. Bandaraš? Pa se svađa s lepom. Pa nije ljubav pokloni. Ja sam čikala samo to. Ja znam da se sa koga mislim, to je znak pažnje. Kad neko ti za večeras ostavite, to nećemo mi da gledamo. To mislim, emitujemo kad deca gledaju. Ovo ni nećemo to, nego lepo, nežno, polako. Znam, i da te naučim, da te naučim nešto. Žena kad te odbija, ona nije to stvarno. Ona samo hoće da ti jače stegneš. Ali nežno, mislim, iz ljubavi. Sramotam. Ako on ne radi probleme, ništa ne radi probleme. Dobro, hoće da puca sve večeras od strasti, od pomirenja. Hoće. Pa. Da li idem mirna kući odavde? Ja sam li gova deca. Nećeš Dejane? Pa, vidiš. Pošto oni su rekli... Sad ćeš ti sa mnom? Ma da ti dam ovo slušalicu. Ma pusti brifu. Ma daj meni telefon. Što si došla?